de mi da čini mu teta mraza. Šta vi očekujete? Lepše vreme, bolje ocene i naravno više raspusti. Pa ko se slaže? Lepo se ne slaže. A vi? Rekla bih još više petica, ali ja i onako imam sve petica. Tako da je to nemoguće. To je baš lepo čuti. Ali neka druga želja. Pošto volim školu, ne bi želela više raspusta. Želim da idem u školu i subotu. Ne, ne, ta želja mi se uopšte ne dopada. Molim vas da napustite scenu. Zašto? To je duša želja. To niko do sada nije poželeo. Naravno da niko nije poželeo kad niko nije hteo da ide u školu subotom. Nastavljamo s našim programom. Nadam se da deda vas nije ovočno. Doviđenja. Thank you.
ponašanje u pozorištu. Halo, mama, šta kažeš? Ne čujem se dobro, mnogo je loš signal. Ajde. Ma šta to radiš? Zove mamu Nemačku da je pozvati da mi kupi onog dinosaurusa. Pa nisam džabe, čela zna one prozorište. Dragi gledalci, evo još jednog pravila koje bi svi trebalo da znate. U pozorištu nije dozvoljeno telefoniranje. Tako je. Svojim razgovorom smetate ne samo glumcima, nego i ostaloj publici. Dakle, pre nego što počne predstava, molim vas da isključite svoje telefone. Ili još bolje, ostavite ih kod kuće. Yeah.
Thank you.